firma Čvarkovi Baba slavi okruglih 300 godina postojanja. Ovo se zove dagerotipija. Dobro. Jel vidiš dvije kokošiljac, jel vidiš pomoćne objekte? Zabole i leva jedna stvar za to. Što? A naročito ove iz opštine Titel. Peca sam želeo da stavim i kroni prozor. Pa i, šta je problem? Ne smije da se naruši! Ne smije da se naruši, ali taj tečac građevine. Prokišljava gore kod babičke krov. Ja sam lijepo rekao. Idem, napravit će moji ljudi mobu. Za jedno janje, 5-6 gajim piva. Tu bi ga mi okrenuli iza one kontejnera, znaš ti, gdje ona livadica. I šta? Nek malo komšiluk strpi malo naše pjesme. I to je gotovo za cijenu jednoga ručka. Stanari će već odlučiti većinom, dići će neku ruku i popravit će krov kako su oni zamislili. Ovo će malo sutra. Promijenio Dragan, bravo na krovu. Završili Đoku sve za dan, por ploču stavili i krenuli rogove. Joja bio sa mnom, razumiješ? Čekaj, a ti tvoji, mislim, drugari, šta su ti? Zemljaci, moj drugari. Kako ću, djet, moji drugovi. Mislim, imam tu proslavu, znaš. Dobro. To je jedna sitna proslava za nas, 300 godina naše firme Čvarko i Baba, znaš. A taj originalni kokošiljac iz kog je sve počelo... Onaj, pričao sam, država, ne da nisu dali od majkice da uzmeš PVC. Da, tu prokišnjava, znaš. Ne prokišnjava i ne daju mi da, kao ne smije da se naruši ugled autentičnosti, kao ne da opština Titel. A s druge strane, tu bi Dragane trebala da mi bude baš tu, kod tog kokošinca, jer on je centralna figura, nije centralna figura Baba. Ja njoj govorim, nisi ti centralna figura na ovoj prostoru. Ne možeš se ti gurat u kolicima, šta sad tiš da u kolicima, sad tiš da se okrićeš na dva, ne. Centralna figura ovde je kokošinjac, a on prokišljava, neugledan. Strava da te uvati kad vidiš ovi nedju da to srednje. A treba Mina tu da bude i baloni da mi peva Mirej Matije. Mirej Matije? Mirej Matije i Duma. Sad. Nemoj, Mirej Matije? Pa nije baš prava Mirej Matije, ali to je jedna žena od Zozona sestra što je živjela u Parizu, original imitira Mirej Matije. Čako je moja smilja obožava Mirej Matije? Ako se dogovorimo, evo, odlično. Izvedi Smiljku da vidi, da čuje, ona neće prepoznat da li je Mirej Matije ili nije, original izvodi. Pa bit ćeš i ti pozvan, možda. Znaš ko sve dolazi? Dolaze mi Raosavljević i dolazi mi majka iz Turije, dolazi mi, dobro, Baba Šilović, kaže Ivan to, dolazi mi ovaj, kako se zove, Mile Isakov, dolazi mi Vabo, ovaj, kako se zove, Mudri, dolazi mi Farkaš, dolazi mi... Belu zvati. Bela Mihalj mora da dođe, zašto je to proslava kokošinca i on je učestvovao, kao na onim postavom se udružio, pa se razdružio. Uglavnom, svi mi živi dolaze, ne znam šta da radim. Ne znam šta da radim, kako to da popravim, da... Ti tvoji Bosanci, oni ovaj, mislim, da oni mogli to da srede, da se ne rekonstruiš, preskupo ako se rekonstruiš. Ma šta ti je ovako preskupo, jeboga ti, pa šta će oni će doći, uradit će to, jeboga ti, janje, par gajim pive i zdravo radimo, razumiješ? A dobar jači pileći paprikaš i par gajim pive, ali bi pristali. Ne, mi živimo, ljudi, ne, vi ste upravo, kakav grad? Pa glupo je pričati da ovo grad... Ej, grad u kom ti nemaš, gde je devojko da izvedeš? E, alo! Ja mi se znao da ti je Magda devojka. A namo se bava, Đoko, što je bilo bratovo sad je... Da, ne, nije, dobro. Okej, izvinjavam se, ispravit ću se, nije devojka, ali već u subotu bi mogla biti, gotovo sigurno, kad bi imao, na primjer, gde da izvedem. Da ja imam šta u ovom gradu njoj da ponudim. Dajte nešto drugačije, bilo kakvog sadržaja. A sutra se govore, ej, mladi odlaze iz grada, ne mrika, pa kako i da odlaze, zašto da ostanu? Pa ovde nema balon. Vi možete da verujete da ovde nema balon. Ja iznad Kapadokije dođeš, platiš 700-800 evra, ovaj te digne, ideš, putuješ balonom, piješ, jedeš, sve u balonu. Ja sad ovde pogledam ili ima balon, to sam mislio malo da iznenadim da bude drugačije. Da. Nema balon. Ajde, dobro, nema to. Ajmo panoramsko kao oko grada isto, da prođemo malo neki helikopter, nešto. Tap, na internetu, nema. Da li ima neki, onaj penthouse, dobar restoran, da je bar Michelin ready? Znači, ne tražim ja da bude, ne znam šta, razumeš? Naravno, nema. Pa šta je ovo, gde ja živim? Aj, recite, koji je, kakav je ovo grad? Šta je ovo, foča neka, a? Čekaj, stani malo. Šta? Stani malo, momak. Za tvoju informaciju, momak. Foča je 86. imala 28 kafića sa ekspresnom kavom. Kafića, ne kavana, ne tamburica na tvrđavi. Imala je panoramski torac koji se mogu vidjeti cijeli grad. Univerzitet, bogosloviju i federalni zatvor. Njujork na Drini.
Tako su razvali jedan iz večernje novosti što je žao. Slučajno si izvuko iz konteksta sve to, pa sad možda pričaš. Uglavnom, mali je dosadan ko proliv, kog sam ja video. To, pa mu treba nešto, neka prostota da opseni tu žensku koju tako će odnjeti. Njemu treba veliki podržaj sa strane. Jer tako njemu nešto krupno, balon da se vozi. Pa pre drugog svjetskog rata smo se balonom vozili mi. Ali, nije to ni bitno. Pa ja sam u tvojim godinama. Da ti kažem, ajde, pesaču. Ženske, da? Izvodio u najjeftiniji grill 13 ili onaj krompirko gdje smo išli. Imao sam u džepu, nisam imao ni za jedan čitav ponfri. Možda sam imao za pola ponfrija u onome malom fišiku, ali sam stotine žena uspevao da nasmejem, praveći kerefeke, vrteći one poslušavnike plastične što se ne operu, dobro što se sipao krompir restovani i fašir, pa ja vrtim njih, ja padam, ja se pravim da sam kloven cirkuzant. Žvaku ti nemaš, druže, pravo me ceni, ne trebaju, šta sam balonijom, pravo ceni nego treba. Farmerice beli kamenovane uzene malo dole da su šire. Savijene gore ovdje ovako da se ne vidi. Zatim, bela majica najobičnija, prevrnuto, unutra pakla cigareta. Uzimaš je, preći cigaretu, žena gleda. To je palilo pre 100 godina od kad je vas kokošinjac i budalo vaš seksualni dokona. Život je stao tamo pre 300 godina. Šta ti ovom seksualnom životu znaš? Ne, ne, pričati mi meni. Pa ja pijem one gelove. A da, pijem. Kako je smenje ti mene zoveš jeboga, ti je tvoje muž? Šta je? A jel, od jel došla maca na vratanca? Šta, poplava je gore, jel? A nije, a curi na sve strane, pa nek stavi lovor. Nek stavi ranje, nek smo si lonac skupi što stalo hvali kod tebe da ga je uzela, a mi ne možemo. A pa da. O, pa gospođa Babić, jel htjela pogled? Jel htjela stančinu 40 kvadrata na zadnjem spratu bez lifta? A? A sad meni smrdi kanalizacija, jel? E pa tako. Pa ne znam, ne. Ne znam ja gdje su ključe. Nemam pojma. Pa možda ih nađem ako dođu u moji ljudi da napravimo oboj da... E pa ti primitivci, smilje. E pa baš ti primitivci. Zašto? Čujemo se prijatno. A vidiš ti ovo? Vidiš ti koliko je ona naivna, koliko je ona žaobitna. Razumiješ ti da bi ona njima dala ključeve? Ma pusto. Razumiješ se, ma naš kada će igrati? Naš kada će dobiti ključe sad? Evo, sad su ovdje. Pa ne dođe, reći mi još u portiru, nekog iz mog ulaza da ne pošta u zgradu. A slušaj da ti ja kažem nešto za te ženske. Ma pusti njega i ženske, njegove idiotske probleme. Daj da se posvetim onome što je izuzetno bitno. Šta ti misliš? Kad bi ja babu sad mogao, znaš, ja je kažem, ima, znaš, razgledanje jagričke z broda. Ima brod uživan i da. Ja nju da spakujem i dok ona da nije kući, znaš, da je otrebam da dođu, da se ne uplaši kad dođu ovi tvoji. Jer nije do vas, malo je možda do vas kad ovako, jer ona nije, znaš. A onda da oni uđu i da Živan bi tu organizovao jedan jači pa prikaš pileći i to, te dve gajne. Roko, ja nje i šest gaj pive, trojica će nas bijeti. Sa belim testom domaćim. Dobro. Znači, jagnje i dve, tri gajbe pive. Šest gajbe pive, trojica će nas biti. Pive. I za koliko bi oni mogli to da srede, da se to dovede, da se pripreme? Ako Željko napravi neku pripremu... Sada će on pripremno iskopati zemljište? Od me, ako se zaletimo za dva sata, to je gotovo. Odlično. Samo treba održati autentičnost zbog opštine, autentičnost od... Šta ti je, Željko, to ljudi znaju, rade s drvetom. Oni rade s drvetom? O, da. S oblicama ili s drvetom? Može drvetom, raju sve, nemoj se ti brinuti, ajmo mi odmah. Dobro mi reci, tako mi ribu pleci, bravo, dragan. Znači, znaju s drveta. Kako ne znaju? Ej, halo, Magda. Gdje si? Ej, ćavke. Evo ništa, tu planiram. Planiram subotu, šta ćemo, kako ćemo. Pa da, imam ideju. Sad sam teo s tobom da proverim. Šta kažeš? Na potpuno privatno, ne restoran. Znači, na večericu sa prosekom i pogled preko celog Novog Sada. Da, sunce zalazi iza radničkih naselja na obodu, a mi sedimo i pijemo skup prosek. A? Je li dogovoreno? Jeste? Super. Super. Ništa, u subotu sam u 7 ispred tvoje zgrade. Biće nezaboravno. Ja ti obećavam. Obećavam. Vidimo se. Ćao. Bravo. Bravo, dragane. Čika Đorđe! Ej! Vraćaj to!
Jel, Subotovo, Đoko, jesu ti nešto Smilje još govoriti, pošto ne znam, jel dolazimo ja i Smiljka ili kako što si planirao? Ova proslava firme. Di? Proslavu firme. Mirej Matije, stari kokšinjac. Jel tebi ovo liči na autentični kokošinjac iz 17. veka? Plombirala bi opština imanje! Me ljepše tako izgleda, Đoko. Pogled na ovu stranu jednostavno oduzima dah, a pogled na ovu ledi. Pa da nazdravimo.